Ja sam zarobljena u kući. Ne mogu da izađem napolje. Ne daju mi da izađem napolje. Zašto mi ne daju da izađem napolje? Želim da izađem napolje, želim da izađem napolje, želim da izađem napolje, hoću napolje. Želim napolje, ne želim da budem u kući. Neću da sam u kući. Zašto sam ja u kući? Zašto? Poludeću. Ne, nisam kod kuće, hoću napolje, izvucite me odavde. Zašto nema nikoga napolju? Nema nikoga napolju. Nisam jedina, zašto nema nikoga napolju? Neću da budem u kući. Ne mogu više da izdržim. Hoću na sunce, hoću da osjetim kako šetam, hoću da izađem odavde, izvucite me odavde. Hoću da ne budem više ovde. Hoću da izađem.